Добрый день, меня зовут DM Prof. Сегодня мы продолжим с сериалом Skyblock. Skyblock, пока не будем завершать, когда будем завершать, снимать какие-то другие мапы, потому что не могу найти, как это скинуть. Или мы до Нидерланда. Знаем, что треба убирать. Можем не добить, да, где Флинт. Я бы направил Флинт и стилом, и чудо идем по нему. О, мне нервирует, что стану направимо правую песню сюда направим, да бить пропустил. Так, ставить его. Потому что дровяты имам без конца. Все. И да, забравил сам. Треба сам и в прошлой эпизоде, когда сам стигал до недера, али сад сам се сетил. Так да, моти ću да направим коске и да припитам им бабана. То бы было довольно. Осталось сюда ставим ход в чест, потому что не знаю, может, что мне затребовать тему там. Что? Как он не ради? Что он не ради? Добро, видеть в следующий пут. Идем сюда. Sorry, probat ću da ubijem nešto da bi nekog skeletona nahranim boba. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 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 да, лучше.
novog mjeseca. Izgleda da nigde neće da se spavne čovječe, tako da... Bobane. Ne, Boban umro. Boban umro pored kaktusa. Morat ću da uništim ove kaktuse. Žao mi je Bobana. Morat ću da sahranim njegove kaktuse. Mnogo mi je žao Bobana. Ovo će ostati u mojoj duši. Sahranit ću tvoje telo. Ne. Vidi, Bobane. Mnogo mi je žao. Da joj ovo radim. Ne. Pa dobro, znate, mora malo duže da se pravi, znate, pa nije sve za njegove. Da, ovo je sakra. Žao mi je Bobana, bio je mlad, uvijek će ostati u mom srcu. Eno bi jedan creeper tamo, iz zombi. Neko stvore, ovdje je samo krava. Da. Sljedeći je ostrov na koji idem ja na. Znam što. Možda mi lagu. Ajde, dođite. Ajde. Sam pogubio barut. Nisam pala dobar. Morat ću ostaviti nešto da... Ne, ovo kako to što stavio. Stavit ću ovdje dva drveta da mi ne mogu zračuje nešto. Dok ja ne gledam. I... Sad ću da idem na drugo ostrovo i tu će... I tu ću da završim epizodu, vjerojatno. A ne, imam i 17 ovih.
ovo da vratim. Pa ako spavim. Svićemo ga. Samo da napravim još ovih krema. Snobova. Tako. I dužem nešto da pojedem. Ako mi bude trebalo mnogo hrane, napravit ću farmu krompira i šargarepe. Stavit ću ovdje ih sve. Ali ova tri ću farmu da pravim. I idem. Ono pojedam malo papira. Krum. Malo mi se čeka. Moram da požurim na ono ostalo zato što mogu još malo samo da snimam. Već snimam je 12 minuta. Nije se treba dovoljno. Da dođe do ovoga. Dođe. I... Dam. Šta je ovo? Hrvim je zbog lagova. Dam. Još sladnih jabuka, još bunje i još dejama. Awesome.